Zvonimir Santrač, akademski slikar, za sebe kaže da je u svetu umetnosti od vajkada. Rođen je 1952. godine u Pančevu. Srednje obrazovanje stekao je u Vršcu. Akademiju likovnih umetnosti završio je 1977. u Zagrebu. Dve godine kasnije specijalizaciju je radio u majstorskoj radionici Krsto Hegedušića. Umetnička majstorija stvara kičicom, a u vajarsko umeće skulpture unosi život. Umetničkoj instalaciji vraća vreme i nagoveštava u modernoj formi budućnost. Oni koji znaju za njega kažu da je umetnički disident koji večno traži forme za svoja dela u vremenu i prostoru u kojem živi i radi, a to je prvenstveno njegov Vršac. Emil Zola u Umetnicima jednom prilikom reče: umetnici žive dva života. Prvo se rađaju kao slikari, a u drugom postaju majstori. I odmah ćemo na samom početku početi da razgovaramo ono Sani, kažu da je to neko umetničko ime, a ti nešto me ispravi pa reče da je to prezime. Evo, pa umetnost je na neki način pečat vremena. Vi umetnici obeležavate neko vreme, a ako ga ne obeležavate, onda nagoveštavate neku budućnost. Kako bi ti to tumačio? Pa jasno, od uvek je tako bilo. Umetnici žive i proživljavaju svoj život, i ne samo svoj, nego uopšte naš život. Rekao bih da njihovi damari baš suptilno otkucavaju vreme u kome bitišemo. Umetnik proživljava i kroz svoj budući rad obeležava to vreme, jasno, prepoznatljivo svakome. Ponekad ga i hiperboliše, ne bismo ga bolje shvatili, doživjeli, proživjeli i stvorili kritički sud prema vremenu u kome bitišemo. Pa recimo, sad sam se setio jednog pitanja koje čini mi se da možda bude zanimljivo, a to je: šta se krije iza ogledala u svetu umetnosti? Često puta ste vi skloni da jednu stranu nivelišete pa promovišete, a s druge strane, boga mi, puno toga tvrdite da ne valje. Pa dobro pitanje, vrlo ovako slojevito pitanje. Teško ga je u svoj slojevitosti odgovoriti na način koji bi zadovoljio pre svega mene i verujem i konzumente, ali pokušat ću jednim delom odgovoriti na to pitanje. Ako umetnost ogledalo društva, verujem da ste na to mislili, ako sam dobro shvatio vaše pitanje, šta je iza tog ogledala? Naravno, iza tog ogledala, pre nego što bi samo ogledalo reflektovao pogled umetnika na život, jeli, krije se štošta toga. Od ljubomore među kolegama, sujete, jeli, koje isto vreme treba je shvatiti u pozitivnom smislu, pokretačka snaga samog umetnika koji želi da iznese na videlo nešto jako značajno, bar on tako misli. Iza toga se krije puno odricanja. Iza toga, naravno, i oni koji su familijarni i familija izuzetno mnogo trpi. I niz mnogih drugih stvari. Pazi, Sani, tu ima još jedna rečenica koja mislim da može da se uklopi, a to je, kaže, neko reče da je umetnost ljubomorna i da ima svoju ljubavnost. Jeste. Kako može umetnost da ima ljubavnost? Pa, misli se pre svega na umetnika. Ozbiljno umetnik koji je posvetio svoj život, posvetio je svoje primarnoj ljubavnici, a to je umetnost. O to da supruge tih istih umetnika večito su ljubomorne na tu ljubavnicu koju umetnik naziva svojim delom, odnosno svojom sopstvenom umetnošću. Slikar u ovoj varoši, ti, tvoji drugari, kolege, kako ih ti tumačiš i gde bi ih ti stavio? Pa tumačim ih vrlo ozbiljno. Pre svega s aspekta dela, s aspekta jednake žrtve, da jednako na svoj način obeleže vreme u kojem bitišu. Umetnici u ovoj i ne samo u ovoj sredini su izuzetno značajne ličnosti. One su na neki način ispred vremena, a ono što je primarno i važno, recimo da se na tome zadržimo, umetnicima i njihovim delima se izuzetno veruje. Pazi, vi ste na neki način u jednom periodu, bar vršački umetnici, napravili ste jedan novi svet vršački. Doneli ste, hajde tako da kažem, demokratiju. Pa, niste pogrešili. Niste pogrešili. Posebno demokratska misao razvijala se u ovoj sredini vrlo žestoko, značajno, upečatljivo, 90. godina, i to u okrilju ili miljeja Bijenale mladih. Tada je tadašnja Jugoslavija, i ne samo Jugoslavija, to priznala i prihvatila. Umetnost koja se ovde dešavala, umetnost koja je ovde dolazila, bila je na evropskoj mapi zbivanja, što nije mala stvar.
takav odnos. Čekaj, ali kada to vratimo u okrilju ovog grada, kada pokušamo da vratimo pre nego što budemo pogledali neke nove kadrove, da pogledamo ono što si ti stvarao, reci mi, molim te, kako je to, kako ste vi umetnice na neki način umetnički očarali, dočarali demokratiju u ovom sredini? Vi ste puno toga doprinili, i ti, i Gera, i... Kako ne, i Toma Suhecki, i mnogi drugi su. Tako je. U dve rečenice, molim. Pa teško je sublimisati tu priču u okviru dve rečenice, ali dovoljno da se na jednom mjestu okupilo skup energetskih ljudi. I ta energija je kasnije promovisala kroz likovno delo nešto što bismo između ostalog mogli i nazvati demokratskom mišlju, demokratskom idejom, koja je bila prepoznatljiva u ovoj sredini i dala izuzetne rezultate i značaj. Evo da sad malo prošetamo putem tvojih dela, pa da vidimo tu demokratiju na neki način vozi mnogo toga što si ti stvarao u svoje neko vreme. Što ćeš tek još te stvoriti, jel? Ja se iskreno... Da pogledamo.
Stani, ovde smo imali prilike da vidimo jedan tvoj period, tvojih radova, u kojem si ti uložio dosta energije. Ti pripadaš vrsti umetnika koji na neki način, kako Pablo Picasso jednom prilikom reče, kaže, svaki čin kreacije je čin destrukcije. Ja mislim da elemenata u ovim tvojim radovima i te kako ima, ti se seliš iz jedne oblasti u drugu, nagoveštavaš budućnost, bavi se sa ovim vremenom, ovim našim sadašnjima, Boga mi, hoćeš da ideš i u prošlost. Kako bi ti to objasnio, kako bi ti to rečima nama rekao ono što smo malo pre videli? Pa da, čin destrukcije podrazumeva rušenje starih okvira, načina mišljenja, življenja i stvaranje novih. Čin destrukcije, evo, danas živimo u izuzetno destruktivnom vremenu, na globalnom nivou. Mnogo toga se urušava. Nažalost, treba proći još dosta vremena dok se novi odnosi prema životu ne ostvare. Kako prema životu, naravno, tako i umetnost, jer sama umetnost proizilazi iz života. Destrukcija je pojam prisutan i u likovnoj umetnosti. On je dosegao nivo do destrukcije, ali likovna umetnost još nije odgovorila i dala jedno novo viđenje budućnosti u svetu s aspekta likovne umetnosti, odnosno viđenje novog sveta. Danas je na globalnom nivou, geopolitičkom nivou, uopšte jedno previranje, uopšte jedno destruktivno stanje. Potuda i umetnik u odnosu na vreme kome bitiše prinuđen je prosto da bi dao neko novo viđenje, prinuđen da sruši staro. Destrukcija ajmo to oko značajna. Destrukcije je ono što Picasso reče za života. Ajmo malo da se bavimo samim sobom. Ajmo malo da pokušamo sve to što si ti stvarao, sve što smo mi malo pre imali prilike da vidimo, ti pripadaš jednoj vrsti umetnika koji u jednom trenutku praviš sliku, pa potom praviš modernu takozvanu instalaciju, pa potom praviš skulpturu. Kod tebe se sve to nekako sjedinilo, ali to se događa različito. Kako se ti tu opredeljuješ ili čekaš svoje neko vreme ili kako to radiš? Pa zakoni u okviru umetnosti su manje više prisutni u svakoj formi izražavanja. Od slike, skulpture, preko konceptualnog odnosa prema umetnosti, pa i do muzike. Znači, nešto što ih povezuje, to su univerzalne vrednosti. Ono što ih razlikuje, to je forma. Nemojmo ovog puta da govorimo o teoriju, nema to školskim primjerom. Ajmo da vidimo tebe, ja hoću tebi da izvučem iz duše, to je ono drugo ogledalo, ono iza ogledala, sami iza ogledala. Ajmo tu da se bavimo, ne možemo da se bavimo teorijom. To je sasvim u redu, ali ajmo da te vidimo. Ti si ovo sve stvarao si nekako da u datom trenutku potegneš nešto, da probudiš svet. Ti si onaj voz, brate Milije, prošetao svetom. Ti si napravio jednu instalaciju koju se i dan danas pamti. Tačno je to. E sada, ne znam tačno što vas interesuje u okviru ovog različitog pod znakom navoda. Bez ono, interesuje nas, interesuje me. Da. Ajde, konkretiziraj mi. Pa upravo me interesuje da pokušavam da nekako uđem u tvoju dušu iza. Da li je bilo potrebno puno vremena da ti se setiš i napraviš taj voz? Pa trebalo je. Trebalo je, iskreno rečeno. Ja sam imao jednu nužnu potrebu kao, nažalost, učesnik rata da odgovorim suprotno nešto vezano kada je rat u pitanju. Znači, da osudim ratnu opciju. To sam uradio. To sam uradio, da, naravno. Ja se iskreno nadam da jesam, vrlo upečatljivo. I da i zbog toga taj rad i dan danas traje s jednostavnog aspekta, jer to je jedno strašno zbivanje na svetskom nivou i dalje je u okviru njega prisutna ta ratna opcija. Nažalost, taj voz i traje i dalje zbog toga. Tako, kako su se rodile instalacije koje se napravio na tvojoj zadnjoj izložbi, koja je nedavno bila u Vršcu, pa je posle se selila u neke druge gradove? Kratko, molim. Misliš na ovu zadnju izložbu u kulturnom centru? Pa, rodili su se tako, što sam ja stvarao skice, puna 3 meseca. Svaki rad je u sebi verovatno posjedao još 50 radova. Ono što je bilo naporno i ono što je iziskivalo veliko iskustvo i znanje u okviru umetnosti jest bilo da svaki rad ogolim, očistim, izbrusim i u tovi svoje jednostavnosti da da maksimum izraza i svog govora. I evo, pre nego što budemo videli anketu šta tvoje kolege kažu o tebi kao umetniku, ja ću da citiram Majakovskog pesnika ruskog koji kaže: umetnost nije ogledalo u kome je svet oblikovan, već čekić
u kojem se taj svet stvara. Da li se time ti slažeš? Tako ne, to je sjajna misao, izuzetna ideja. Evo da vidimo šta kolege kažu o tebi. Zvonko Santra zaslužuje visoko mesto u slikarstvu, naročito u onom periodu Enformela, a verovatno i danas, ako još uvek razvija to slikarstvo i radi na tome. Mi smo sarađivali na jednom projektu u psihijatrijskoj bolnici zajedno sa doktorom Jevdićem, kada je u pitanju bio rad sa bolesnicima. Šta bi Santrač kao drugar, kao čovek, kao ličnost, kao karakter, šta bi vi o njemu rekao? Pa, jedna priroda, žustra, temperamentan, vatren govornik, gestikulacija, on kao kad slika. To je moje viđenje Zvonka Santrača. 42-3 godine se znamo. Upoznao sam ga, imao je 17 godina. Baš je tada radio prvi neki Bareljev Bore Kostića. Snažno, kao onaj sada spomenik što je u centru grada. Bio je crtač, spremao se za akademiju. I za dlako je trebalo da bude primljena likovna akademija u Beograd sa nepunih 18 godina, ali je jednostavno toliko bio komotan da je zaboravio da treba i u subotu da dođe da radi neki akvarel. I je tako bio bi presedan, a jednostavno imao sreće i zato je posle završio u Zagrebu. On je, čini mi se, sa 17 godina radio prvi crtani film u Vojvodini. Uvek je znao šta hoće, dok smo se većina nas femkali pa išli levo desno, on je uvek udarao pravo u metu. I ono što je sada osvojio i što osvaja, sasvim je zasluženo, ništa nije dobio na tacni. Svako ima pravo da se bori za svoje mesto pod suncem svim dozvoljenim sredstvima. Dakle, ja mogu da kažem sve najbolje o njegovom slikarstvu. Prvo, Santrač je jedan od retkih koji je završio te stare i prave akademije. Kad bi pričao o Santračovom slikarstvu, ja bi pričao samo o onom prvom delu. Onda imate drugi deo, to je konceptualizam, a ja bi o onom delu gde on figurativac. Tu je zaista fantastičan. Video sam njegovih, doduše, mali broj slika iz tog perioda i iz perioda studija. To su fantastične studije. To su fantastične slike. Kako on gradi sliku, koji je to kolorit, crtež. Dakle, Santrač je zaista dobar slikar i zaslužuje to visoko mesto. A dobar je drugar jako, da. Santrač je jedan od retkih, zaista. Od reči je, ono kažem, sve najbolje. Po njemu, naravno. On je izuzetan slikar i pored toga što je slikar, on je vrstan pedagog, što je dokazao svojim pedagoškim radom u okviru škole. O njegovim slikama mislim da pripadaju jednom visokom umetničkom dometu i da i zauzimaju veoma značajno mesto u likovnoj umetnosti ovih prostora. Pa mislim da je on svoju dušu eksponirao na svojim platnima iz jednostavnog razloga što nije komercijalni slikar koji želi da ugodi, nažalost, malograđanskom ukusu koji je dominantan na umetničkoj sceni. Umetnik uvek traži izazove, traži nešto novo i to je veoma značajno. Upravo u tom smislu ti njegovi begovi ili bežanje u neku avangardu ili postmodernu imaju te kako valjanog razloga. Šta bi mogli da kažemo o Santraču kao čovjeku? Ništa, da mu poželimo dug život, zdravlja i da i sa nesmanjenim elanom nastavi da slika. Njegovo slikarstvo, mogu da pričam i o tome, je vrlo redigovano, čisto i bavi se analizom same umetnosti. U koju oblast slikarskog izraza bi ti stavio Santrač? Pa to je eksperimentalni deo gde on pokušava da kroz materijal izrazi svoj i politički stav i stav kao umetnika, kreatora, gde se bavi analizom i umetničkog dela kao dela samog za sebe koje stoji, kritikuje, osuđuje momenat društvenog događanja danas, a očišćeno u materijalu. Tako da taj sam materijal u svojoj sirovosti
prikazuje realnu scenu društva. Evo, čuli smo šta tvoje kolege o tebi misle, svako je to objasnio na svoj način. Naravno, očigledno je da si ti ostavio iza sebe dosta toga što karakteriše tvoju ličnost. Između ostalog, sve je to počelo te neke 1977. druge, devete u Zagrebu i koje posle toga si ti prenao ovde. Pa ima li tu malo komentara na tu temu, šta bi ti rekao o svemu ovome što si sad video? Pa, zahvaljujem se pred svega kolegama, jeli, koji su, eto, rekao bi, vrlo iskreno i pošteno prepoznali moj rad. Baš onako kako bi ja rekao za sopstveni rad. Svak na svoj način dosegnuo jedan segment mog peroda u stvaranju i vrlo ovako, rekao bi, inteligentno i poznavanjem umetnosti izneli su ono što moj rad od svog nastanka do danas nosi. Svak je analizirao ono što mu je bliže. Od kolege Rašajskog, koji je prepoznao jednu figuraciju u kojem sam se ja svoje vremeno izuzetno ozbiljno bavio, pa do apstraktnog stvaralaštva, jeli, pa recimo do koncepta, kasnije do skulpture, objekata, multimedijalne umetnosti i tako dalje. Reci mi, molim te, da li je, evo, sada ovako skačemo s teme na temu i pokušavamo da nekako razotkrijemo ono s početka iza ogledala. Da li je po tebi umetnost ovim današnjim danima postao biznis i vredi samo ako je u svetu biznis? Vi se delite na one koji rade za biznis i na one koji rade umetnost da bi nešto stvorili i obeležili neko vreme. Pa znate kako, biznis u ozbiljnoj umetnosti danas, nažalost, ne postoji, jer da bi postao, nužno je da postoji moćno i snažno i dobro potkovano ekonomski društvo, jer umetnost na neki način je uvek bila nadgradnja društva i oslanjala se na njegovu ekonomiju. Pošto ekonomija je na vrlo niskim granama, ne možemo govoriti o biznisu u okviru umetnosti. Naravno, postoje onaj drugi deo, to je takozvana komercijalna umetnost, koja ni ona čak, nažalost, nije u okviru nekog značajnog biznisa gde bismo je mogli, eto, u svojoj nazadnosti, kad govorimo o komercijali, istaći. Ali ima jedna druga, ako dozvolite, ako dozvolite. Naravno, u okviru savremene umetnosti na svetskom nivou postoji jedan svojevrsan biznis. Savremena umetnost je vrlo moćna umetnost, jer nosi jednu političku notu i političku poruku. On se seli u neke druge vode, moderna umetnost se seli u neke druge, on postaje praktično i deo života u kojem živi, moderni stanovi, lepo uređeni prostori. Tako je, tako je. Ali ono što sam hteo akcentirati, to je sledeće. Postoji biznis između svetskih muzeja savremene umetnosti. Ona je tu dobro zaštićena, dobro smeštena i ne posjeduje taj eho koji, znači, ona je izolirana, u bukvalnom smislu. 1% populacije bilo gde u svetu posećuje te muzeje. Znači, ona nema svog uticaja onoliko značajnog koliko ona u suštini nosi. Taj moment moći, snage, izraza umetnosti prepoznali su i te kako dobro političari, je li tako? Umetnost podiže, umetnost i ruši, danas je njena moć izuzetno izražena i shodno tome, oni su je svoje na jedan specifičan način, rekao bi, izolovali po savremenim muzejima i muzeji međusobno trguju, kupujući i razmenjujući deo. U tom okviru postoji deo biznisa. Evo, to je taj odgovor koji ti tako vidiš i tako nam objašnjavaš. Reci mi, molim te, meni pomalo, hajde recimo da jasno nije jasno, vi to često puta znate da i podelite pa da tu na tome raznate, ona reč kao on je amater, ili ona druga reč on je talentovan, ili ona treća koja često puta izgovarate između sebe, on je slikar. Da li tu postoji razlika ili sve to sačinjava jedno ime koje se zove slikar, ili svako mora da prođe kroz neke vode da bi postao to? Naravno, talenat je prvenstveno pretpostavljeno. Da, svakako. Ako već pominja amaterizam, to su, možemo i definiti sa aspekta autodidakti. Ljudi koji se bave umetnošću po znakom navoda, postoje i ljude koje možemo nazvati umetnicima u slobodnom vremenu. Profesionalni umetnik je posvetio ceo svoj život isključivo umetnosti, dao je sve što je mogao uložiti, ne bi li se izborio
sa samim sobom, vremenom i na površinu izneo delo za koje se nada da će nekad vreme dokazati da je umetnost. To je razlika. Reci mi, molim te, sad dok sedimo za ovim stolom i radimo ovu emisiju, razmišljaš o nekoj novoj inspiraciji? Hoćeš i iz svega ovog tu oko nas, kolege naše, da nešto stvoriš novo? Ako da ne, ja imam... Vi stalno nešto razmišljate, stalno imate neke... Pa znaš, imam nekakvih ideja, čini mi se sjajni, koje nisam uspeo da realizujem u svoje vremeno i sad ulažem i uložit ću napore da ih, ako uspem, ako mi zdravlje dozvoli, da ih realizujem. Podsjetit ću te, ti si deo jedne od tih ideja, to je takozvana crvena kiša, ako se sećaš. Sećam se kad smo hteli da napravimo crvenu kišu iznad grada. Tako je. Ali šta nam falio? Falio nam je avion, ako se ne... Ne, ne, ne. Falio nam je srebro i jodid u to vreme, a imali smo skoro sve osim toga. I da podsjetim, iznad Skupštine grada trebalo je samo u tom prostoru 7 dana i 7 noći da pada crvena kiša. I sad sam se setio jedne druge ideje koje mislim da je zanimljivo da kažemo, ukratko molim te, da dignemo slike na granici gde se vodio rat, a da pritom te slike, ne daj Bože, budu izbušene i dobit će svoju umetničku vrednost. Sećaš te ideje? Sećam se to, ako se ne vram, bilo negde 93. četvrte godine u tom periodu, gde sam ja imao jednu ideju da iskaže i pokaže moć umetnosti. Izložba je trebala trajati 15 minuta i tada bi se prvi put u istoriji uopšte ratovanja, izbivanja desilo sledeće, da je umetnost uspela da zaustavi rat na 15 minuta. Kako? Da se te slike dignu helikopterom? Da, da. U ovog tada je mogućnost trebala, mogućnost nam je dozvoljavala tada... Nek hteli smo da napravimo. Da. Govorilo se o Bosanskom ratištu i sada na liniji fronte, u bukvalnom smislu, sa srpske strane trebalo je da učestvuje 10 helikoptera koji bi sa ajlama na liniji fronte podigli slike većeg formata na visini od 15 do 50 metara i tada bi rat bio zaustavljen, izložba bi trajala ti 15 minuta i znači izložba koja je trebala da neutrališe ratna zbivanja i strasti bar u okviru tih 15 minuta. Evo, to nažalost nije se ostvarilo, iako se na tom projektu dosta si ti radio, pokušavao si da nešto napraviš, nažalost nije, ostala je samo ideja. Pa evo, došli smo i do kraja ovog dela naše emisije. Ti si dobio nagradu nedavno za svoje rada, to je... Sava Šumanović. Sava Šumanović. Pa evo da čujemo šta prvi čovjek vojvođanske kulture, ministar Mića Đurić, kaže o tebi. Zvonimir Santrač je primer umetnika koji, ne gubeći svoju autentičnost, svoju samosvojnost i zagledanost u sobstveni način rada i doživlja sveta, ne propušta priliku i zapravo uvek je negde u dosluhu sa društvom i uvek je na vezi sa društvom i uvek na neki način komentariše društvo. Još je Macron rekao da su umetnici na neki način sistem za rano uzbunjivanje društva, ali ovde Santoš u svojoj karijeri zapravo i komentariše sve vreme ono što se dešava i od ovde već pomenutog Balkanskog voza sudbine koji na jedan vrlo uzbudljiv i potresan način svedočio o 90. godinama, evo sada sa ovom izložbom pisma stigmatičnoj, odnosno do sada stigmatizovanoj naciji, mislim da i na jedan simboličan način zaokružuju dramu kroz koje je ovo društvo prošlo i nadam se da je ovo pismo, da u ovom pismu stoji dobra poruka. To je zadnji kadar, napravljeno ovako, to celo društvo se slikalo, svi učesnici koji su dobili tu nagradu. Ta nagrada sigurno tebi puno znači i daje ti nove inspiracije za neko vreme koje dolazi. Pa evo, opet ću ja pokušati da citiram ono što je Picasso rekao jednom prilikom, kaže, skulptura je najbolji komentar koji slikar može dati o slikama. Pa da, jer jedino u skulpturi možeš dati tri dimenzije. A slika, naravno, ona je samo dvodimenzionalna i tu je ta razlika u smislu da slikar u skulpturi može biti ubedljiviji,
da je njegov rad bliži životu, realnom životu i na taj način upečatljivije se sagledava ideja koju umetnik pokušao da iznese konzumentu. Kažu da umetnost bez dara nije ništa, a da dar pritom ispravlja ono što nije ništa. Da li sam to dobro rekao? Sjajno rečeno. Naravno, dar Bogom dat ili genetski nasleđen i tako dalje, uvek je u teoriji likovnog stvaralaštva bio samo 1%. Iza dara prestoji mukotrpnog rada 99%. Prema tome, može dati mnogo samo uz rad, a sam dar po sebi ne znači skoro ništa. Sani, evo, puno toga smo ispričali, rekli, možda neki će da nas razume, možda neki i neće, ali da li misliš da je ostalo nešto što još nismo rekli, a da pritom ova naša emisija dobi na još veću snagu nego što smo računali na samom početku? Šta bi dodao? A da bude pritom jednostavno i lepo rečeno. A? Pa ti si dosta toga, kroz svoje pitanja, tvoje su pitanja sjajna, u isto vrijeme i nude svoje vrsne odgovore. Teško je sad zaokružiti jednom cjelinom ili jednom mišlju, ali ono što bi recimo na kraju rekao, da je danas umetnost nužnija nego ikad, da danas umetnost može podići svest na viši nivo, što u isto vrijeme znači da umetnost bukvalno pomaže u jednom slojevitom smislu reći sopstvenoj naciji i šire od toga. Reci mi, molim te, da li misliš da je umetnost na neki način, ajde, poslužit ću se jednom sa nekoliko rečenica ili nekoliko reći, unakažen sa ovim vremenom u kojem žive? Pa nekim sredinama neka ministarstva ukidaju te sredstva za kulturu, jednostavno kao sada ne može kriza, jo. Da li kriza može da unakazi, da tako kažemo? Kako da ne? Kako da ne? Kad god je kriza, uvek se prvo uskraćuje umetnosti i kulturi. Ona se ostavlja za kraj, za nju ima vremena i tako dalje. Međutim, ja sam svoje vremeno govorio, ako je društvo jedan vagon, jedan kupe u kome putuje i ekonomija, uz tu istu ekonomiju mora rame uz rame putovati i umetnost, odnosno kultura u celini, jer samo u zajedničkom vremenu ka istom cilju zajednički moraju da putuju da bi oba društvena elementa opstala i dale jedan maksimum sadržaja dobroga u sopstvenom društvu. Nažalost, još nemamo tu svest. Nemamo tu svest, ali koliko ja znam, ti si jedan od onih ljudi, juče sam te gledao da vajaš, prekjuče sam gledao kako slikaš, pa pritom okupljaš čitavu ekipu raznoraznih ljudi iz različitih profesija, potom praviš jednu instalaciju kojom dok je praviš nemamo pojma šta se događa, a ona oživi naravno tog trenutka kad je gotova, pa sada u novije vreme, odnosno to baš i nije neko nove, posto si pedagog, pripremaš čitavu jednu generaciju, odnosno pripremio si do sada dosta mladih ljudi koji su sada na akademiji ili su završili likovne akademije. Otkud sad i to? Pa što da vam kažem, pedagogija je moja stara ljubav. Ja ne znam šta više volim. Da li pedagogiju ili samo likovno stvaralaštvo u svakom pogledu. Ali mislim, pedagogija je jedan ogroman i moćan izazov gde ti jedno, u bukvalnom smislu, živo, mlado stvorenje vajaš njegov odnos prema životu, varaš jednog čestito poštenog sugrađanina i naravno očekuješ da on kasnije kroz svoje delo iznese sopstvenu ideju, svoju ličnost i vreme u kome je on bitisao. Jako odgovoran posao i mislim, draže su mi radovi izvajani u tim mladih ljudima nego one takozvane virtualne stvarnosti koje iznosi kroz skulpturu, sliku, koncept i tako dalje. Evo, došli smo do kraja emisije i ostalo da ti se zahvalim, iako smo se služili ono vi, mi, oni raznim rečima. Hvala ti što si učestvovao u našoj emisiji. Želimo ti svi zajedno, cela kompletna ekipa koja je radila ovu emisiju, puno uspeha u radu. Srećemo se u nekim od narednih emisija u nekom novom pečatu. Hvala ti puno. A sada da pogledamo kako ti to radiš sa svojim novim đacima, odnosno kako ti rečeš vajaš nova lica, nove likove, nove ličnosti. Znači, ovo je trodimenzionalna skulptura, da?
u ovom slučaju portret. Znači, moramo biti ubedljivi i uverljivi da odradimo i bočnu stranu lica i da to pojasnimo posmatraču, a ne da precrtamo, nego pojasniti. I u ovom slučaju šta vidimo od ove treće dimenzije, to je ploha ovog čara. E, na tome ćeš obratiti pažnju u okviru te konstrukcije. Tako je, tako je. E sada, da li si ti sad ovo konstrukcija za sada zadovoljna ili predviđaš da još nešto više intervenišeš i dodaš? Hvala i vama na pozivu. Priznajem da sam počastovan ovom vašom emisijom, eto, koja promoviše kulturu u celini. Poštovani gledalci, evo, to je sve bilo danas u ovoj našoj emisiji u Pečatu vremena. Naravno, sljedeći put ćemo se sresti sa nekim novim pričama, sa nekim novim ljudima. Prijatno! Thank you.